kakav je bio život prije El Medina, recimo Fatimi. Fatima, Mali. Kakav ti je bio život prije mene? Nikakav, iskreno. Onaj, ja sam s El Medinom prošla, kako te kažem, sve i svašta. Bio je tu iz mene kad je meni, kako te kažem, najgore je bilo i najteže ili onaj... Najveće, uglavnom je bio tu i šta god ne trebalo, šta god je na bilo koji način. Da, El Medin je bio tu i danas znam, dana koja nije El Medin tu, je Stjano tu. Uzme. Stvarno, ne mogu se požaliti na jedan i na drugu. Svih ovih godina što sam poželila da mi se uzme, da mi se kupi, da imala sam želju tu neku, jel me ostvarjena. Možete pisati šta hoćete, mislim, onaj, ali ne možete mu suti jer ne znate ko je El Medin, koliko je El Medin dobar u duši. Ne da bude donesu kupa ljudi. Šugo dobar! Jebo me, on je uporno, nazor, daj im je predstaviti ko El Medina dobrog, ali ne mogu, hvala Bogu, zato što smo mi tu da bi se pobrali, da ostanu dokazi i lajvovi o tome kako El Medin nije dobar i kako El Medin imam pokvarenja oko ovaj. Već, isto bi dala izjavu opet isto, znači, jer nema ti para da sa... rastanem od njega ili neko da mi plati da ja pričam nešto loše, jel sam on ne bi, jer to i ne zaslužio. Otkud im te ideje u glavi uopšte da neko nekom plati da bi pričao nekom loše? Šta li je to? Nije zaslužio i neće nikada zaslužiti. El Medin je veoma dobar i dobar. Nema veze što vas je išao vara tobije u Džananovića, najtržni centar u Zenci, on je ipak dobar i najbolji. Svaka vam čast, drage dame naše, to je nevjerovatno. Da mi reci, tvoje ljubavi prije mene. Ja. El Medine, imam jednu ideju za vas. Šta mislite o tom da reportate ovaj live pa da ga uklonju? Ti neki momci, šta ja znam, ti neki simpatije. Da li u tvom životu postoji neko bolji od mene? Nije. Znači, iskreno pričaš, rekneš, ako je bio, znači, da, bio je. Cijenio me, volio me, više neko. Nema boljeg od tebe, El Medine, ti si sposobniji od 90% muškaraca, onaj, u Bosni i Hercegovini. Ti tako to. Bio je... Moći reći, moj bivši čovjek, ali nije bio pekoti. Jednostavno, ja i on se nismo tu nekako, nismo isti kompromis našli, ko što sam s tobom, ko što si tu i uz mene, ja... Ko ne zna, Fatimu je prvi čovjek otjeru od sebe, iz braka, otjeru znači. Znači, ona je nešto kriva bila, pa je zato to. Požela sam nokte, jedne ispunje nokte, ne znam, neki parfim, nešto, šminku... Znači, bukvalno sve i svašta što god mi nam palo, reknije mi, ma haj biš, neši to kut, ali spori kroz par dana, boga, to bude tako. Džaba što je rekao, neće. I tako da, on. Znači, foto, ti šta htjedneš kupit, on tebi rekne prvo, neću ti to kupit, pa ti kroz par dana kupi svakača. Kakva ljudina, kakva muškarđina, ljudi moj. Stvarno, ne može sam što ja kažem, ali imam puta. To je tako. Znači, ti neke ljubavi, tvoje prijašnje, najbliže su meni, recimo, to je tvoj bivši muž. Jest. Koliko je blizu mene? Pa, 40%, ja reći. Ne, jest, ostatak se ti. Jer s tobom ne može niko stvarno, ti znaš izena, ti odješ u grad, ali kupiš neku sitnicu ili nešto, kak da kažem, iznenadiš baš u svakom smislu. Bi ode u Zenicu bez nas. Dobro. Znači, mi pojma nemamo, da je kaži, gdje će ni šta će, ali iznenadite. Iskreno, milion puta je tako ode. Dobro. Onaj, Fatijana, Fatima je završila, sad ili... Više kažeš kako si prestao pušt, pa valja sad da izađem sve to, Jane moj! Jebiti! Jana, tvoj život prije El Medina.
Ну что я могу тебе сказать? Всякое в жизни было. Но я не думала, не гадала, что у меня так повернет жизнь, что тебя встречу. И жизнь поменялась. Живот изменился. Iznenadi ih, baš pije kafe sa drugima po šopingu. On bi volio, ali to se ne desi, nažalost. Ne. Smije li se ovo gledat kad Ramazan počne? Usuniću mi sehur da čekiva druže. Medna kao nisa živjela. Još sad kad uzmem iz post da se čita viščistim. Aha! Sad ti se život promijenio kako se ometa. Da, uopće polnosti. Na bolji, u boljem smislu. Da, ja vižu prosto naprosto kako on umije. Sretan 8. mart, gospođi, da na verse, mislim, kojiš, ne? Ljubit. Jest. Ona je uvidjela kako on umije da voli. Voli, da. Jest. Tu sam ja vidjela milijon puta, to sam baš zavrla da kažem. On umije. El Medin, ljudi moji, umije da voli. On kad ženu ovako uzme za glavu, on nju zna da gleda i da joj se smije i da je poljubi i da joj stisne i da to ovi drugi muškarci ne znaju. El Medin zna da voli, a vama futavci jedni može samo da bude krivo što vi ne znate. Smijat se. Umijete nasmijat. Od. El Medin je komičar koji umije nasmijati ljude. Zar niste to primijetili milijardu puta koliko je ovo meni falilo memoli? Умеет шутить. Шутить исто. Да. Шутить это, как это сказать? Шалец. Шалец, есть, да. Есть. Ну вот. Алкаца на люти, яко е лют, онда... Ну... Я него, ти по санта, хай бреже се спири. Онда после мальчик. Ну он же тоже человек. Znači, El Medin kad se naljuti, njemu se nadigucne pindelica između nogičica, onaj. Kad se onako baš naljuti. Ko Horoščić bude kad se najdu? Pravilno, on ne može sve vrijeme on svi ulibat se. Svi smo mi kakvi, mislim opet on se... Ja tuže inoj raz mogu tak razazlit se što... Ali nije, on već u tim momentima hoće... Jana, da. Ljubav je prije El Medina. Da li je neko bio približan ili sličan kao ja, kao El Medin? Nijed. Был у меня муж, любовь была, ребенок родился от, как говорится, от того человека. Jana kaže da ni njoj čak niko nije prije El Medina bio bolji. Znači, El Medin ne samo da je sposobniji od momaka, on je Steura Dana Verse sretan 8. mart Hani. Hani je otišla ode oci materi, ode materi odnijet poklone. Hvala ti na 6 eura. El Medin ne samo da je sposobniji od momaka, El Medin je sposobniji i od ljudi, odraslih. El Medin znači bolje karinđa i od ovih što imaju 20, i od ovih što imaju 30, i od ovih što imaju 40, i od ovih što imaju 50, i od ovih što imaju 60, i ne znam sad ja da li sa ljudi i u 70 žegače. El Medin je talentovaniji od svih njih zajedno. Čovjeka. No. Sa svojom malom pendilicom kad se zacrveni. Такой любви, как тебе, и как тебя я люблю, такого не было. Yes. Так вот. Каже, она имала человека, имала Сузану с этим человеком, але да его волила и као Элмета не воли. Да. И то е тако дефективно, могу вам реći. Дефективно. То е тако дефективно. Фато, де научи да се не каже дефективно, него дефинитивно. Divno i bukvalno, vi sad hoćete mojim ljudima, vama, mojoj publici reći da nikog u životu niste volili kao mene, što voli. Iskreno i najiskrenije, nek vjeri ko šta hoće i kako hoće, ali ja nisam. Ja hoću skazati tebi jedno. Meni je me prvi put kad je došao, kad smo se prvi put upoznali, znači ja sam tad zalijepla za njega i... Nikad se više odlijepla, to je bila 5.1.2014. godine, kad smo se Elme prvi put upoznali. I niko ko Elme. I nikad niko ko Elme, neće bit kad ko Elme. Nam je dadnu sva blaga ovog svijeta, neće opet Elme ta niko ozemlja. Eto, vidi. Jana. No, понятное je djela što ti u mene nije prva ljubav, no, posljednja. U mojej žizni
Ты последняя любовь. Задняя. Я рекла, то je dobro što je on je prva ljubav, ali je zadnja ljubav u životu dok je ona živa. Slažem se s tobom. Da. I ti isto govoriš koji Fatima, niko ko Elme. Нет, конечно. Elme jedinstvena. Da ti vapši jedinstveni egzemplar. A dobro, šta ste to vi vidjeli u meni, pa sam ja jedinstven. Šta to ima u meni, a što ima u drugim muškarcima? Baš to je ono što... Ne, ne, to je ono što hoće publika. Šta to ima ovaj mali kepec, kako ga zovu, a nemaju drugi... Nisi ti kepec, ti si jedan šugo išume šugavi koji se druži sa lojom. Nisi ti kepec, nemoj sam sebe onaj, na osnovu toga vriđati. Nisi ti kepec, ti si šugo. I počne se zvati adekvatnim imenom. Muškarci. Pa to je... Ja už bi tebi skazala to. A došao topa u članove Aran. Topa je. Ka što, što u tebi ti u... A gdje si topa Aran? A je... Evo, došao topa s Lamborghinijem, ali meni došao topa. I budemo realni, je došao. Aaaa, jevo! Budemo realni. Budemo realni. Da ti nama reci, jesi li ti znao da Elme jebe bolje od tebe? Elme jebe u suštini bolje od svih nas, ali konkretno sad pričamo da bolje od tebe jebe. Da li ti se slažeš? Budimo realni sa tim, sa tom činjenicom. Evo, da li bil se ti složio? Umiješ ljubiti, umiješ šutiti, umiješ smijat se, umiješ i poruhat se, i uspokojit se, i... Понимаешь, ну все в этой жизни, знаешь, как у нас говорят, жизнь прожить, yeah. не поле перейти, понимаешь, как бы, это живот. Тут надо в этом животе, короче, все надо пройти, прочувствовать, и ты это все умеешь. Morate sve proći, da nekoga upoznate, da vidite kakav je taj, koliko je dobar. Naravno, ja sam Elmeta upoznala, znala sam ga samo za 6 dana, 27 dana smo se uzeli. Ja sam s Hanifom hodao 2 godine i opet nisam bio siguran da li smo mi dovoljno ozbiljni da bi se uzimali. A vidiš ti, Fate genijalke. Fata genijalka, 26 dana bila s Elmetom i uzeli se. Zato jeste tu. Već u braku bilo, znači. Ali meni je bilo, hajme reći, tih 26 dana dovoljno da ja skontam ko je Elme i šta je Elme. Ja... 26 dana je manje nek što februar ima, a o njoj je to bilo dovoljno da skonta ko je Elmedin. Evo meni, ja još nisam skontao potpuno ko je Elmedin, a nju je 26 dana bilo dovoljno. Ja pomalo kontam. Prvo sam skontao da je lažov, pa sam skontao da je prevarant, pa sam skontao da je džubre koji svom puncu pravi osmrtnicu da ne bi išao na posao, pa sam skontao da je ljenčuga, pa sam skontao da je neodgovoran, pa sam pogledao video kako koristi Hiltovku, odnosno ne koristi, pa sam skontao da je nesposoban. To ti je 6 osobina. Pa onda šta još ima? Vidio sam mu kuću, odjeću, higijensko stanje, pa sam skontao da je neuredan, to ti je 7. Slušao sam kako se ophodi prema starijim ljudima, pa sam skontao da je nekulturan i neodgojen. Znači, to ti je stvar jedna za drugom. Ja iz dana u dan kontam još uvijek, nekoliko mjeseci kasnije. Ja iz dana u dan još uvijek saznajem i kontam ko je Elmedin. Nakon svih ovih, pa da li on sad možda naručivo ljude da ubijaju, da traže? Možda je čak i ubica u pokušaju, možda. Ali Fatimi našoj genijalki bilo je dovoljno samo 26 dana da ona skonta ko je Elmen. To je nevjerovatno. Fatima je zapravo skriveni genije. Sam tad rekla... Od tog dana kad sam ga srela, ono, moram biti za njim ili s kim još. Ja spirovanja i... panjela, kako je on čovjek, spirovanja. Molila sam Boga, znači, hajde, da budem samo s njim, da ostanem s njim do kraja života. I hvala Bogu, ja sam s njim dočekala 10 godina. No, what? I da ostane tako ako bude u budući, da bude tako. Ovdje stomak, bolilo ovaj stomak. Neću on mnje boliti, no ne boliti on mnje. A, Jana je trudna, ljudi, još uvijek, to čekamo isto. Nije.
I šta imate reći za kraj, za moju publiku, za moje ljude koji me ipak voli? Recimo, ima publike koja me ne voli, ali ima ipak ljudi tamo koji mene voli. Pa, normalno uvijek je bilo ti koji te ne voli, oni koji te voli. Iskreno, i oni što te ne voli da te upoznaju malo bolje i dušu, što kaže dušu. Duša je najbitnija, kakav su duš, što ti reci. I s tim se ja slažem. Kakav su duš, nije bitno vamo kakav si ti, jesi lijep ili šta si već, kakve si ti oči i ostalo. Ne znam. Bitno je da se onaj u duši dobar i da hoćeš pomoć svima kad je nekom je pomoć potrebna i čuvajte svoje voljene, pazite na njih i budite uz njih uvijek tu i čuvajte jedni drugi i pazite na sve. Jedini trenutak, Fatima, genijalko, jedini trenutak kad je Elmedin pomogao ikome je bio onaj jedan video kad ste kupovali one nekakve poklone pa je nosili nekakvoj djeci tam ne znam gdje tačno. A znaš što je to bilo? Što ste to uradili? To je inicijativa šugav, a nije šugavog nego lojavog. Lojavi je, jer to ste pustolovine onaj šuge i loje. Lojavi je šugi predložio. E, slušaj, slušaj brate. Na YouTubeu sad ti je popularno da pomažeš ljudima. Vidiš, imaš Srećka Stipovića, imaš Hamdiju, imaš onoga Živa istina, imaš onu, kak se zove, jel Aldina Hođić, nije Aldina, kak, Dijana Hođić, imaš ovog, imaš, trebao bi, ako hoćeš imalo da se sprijateljiš s publikom, da ti malo krenu pisat pozitivne komentare kako si ti dobar, trebao bi, brate, neku humanitarnu akciju da snimiš. To je Lojo sugeriso Šugi kad su ga krenuli napadat. Ne bil malo bar ublažio komentare koje mu pišu. Znači čak ni taj jedan trenutak kad je Šugo navodno bio dobar, ne on nije bio dobar, on je pokušavao dobrovinsku trgovinu sa publikom napraviti, razmjenu. Фато. Я что хочу сказать. Не должны тебя все любить, понимаешь? Yes. Самое главное, что мы тебя любим. Я нарекла, да, не все свои должны, да, говорили, довольно, мы что-то говорили. А самое главное в этой вообще жизни, в этом животе, yes. Любовь. Любите друг друга и не обращайте ни на что внимания. Знаешь ли ты, да я си ми имал видео, где нечто такое носит дети и не было пригледа и избрисал видео? Да ли ты меня заебаваш, Шеки? I ni na kavu. Yes, ne obraćate pažnju šta vam je ko rekao za njega ili da nešto drugo. Volite jedni drugi i čuvajte. Da. Naravno, mi nećemo obraćati pažnju šta nam ko kaže za Elmedina. Mi ćemo obraćati pažnju šta vidimo od Elmedina. Da radi i kako se ponaša. Dakle, Fatima, kada Elmedin, a sad će ga Lojona savjetovat, slušaj, sad ćeš promijeniti ploču, nemoj više biti nekulturan prema komentatorima, kreni im pozitivnije odgovarat. I malo više Amirovih grimasa, kako on priča i ponaša se, to više istuba. To će ga Lojona savjetovat nakon što budu gledali sad ovu reakciju. A ti, Fatima, kad vidimo Šugu Elmedina, da se, na primjer, prema starijim ljudima koji mu napišu komentare kritike, ponaša odvratno. Jedini dalji zaključak koji mi možemo napraviti o Elmedinu jeste taj da je on odvratan. Zašto? Pazi, uključujemo prostu logiku. Nećeš vjerovati, Fatima, šta se sada dešava u našim glavama. Vidi. Prostu logiku ako uključimo. Moći ćemo zaključiti, ja znam da tušim, ali moram oko Fatime obleti 2-3 put s ovim da me čuje. Prostu logiku ako uključimo, saznaćemo da kada je osoba arogantna, jedini zaključak koji ostatak okoline posmatrajući ga može donijeti jeste taj da je osoba arogantna. Ne može osoba biti arogantna, a da neko donese zaključak kako je osoba ugodna. To je, nema nikakvog smisla. Osnovne logike to nema. Tako da, kada Elmedin Šugo nad nekim izvrši prevaru, onda ostali ljudi, okolina, onaj ko posmatra, posmatrač, observator, može donijeti samo zaključak da je Elmedin Šugo prevarant. Naprimjer, konkretna situacija. Kada Elmedin Šugo napravi svome puncu posmrtnicu da ne bi otišao na posao, to je konkretno prevara svog poslodavca. Fatima,
Genijalko. Tako da kada Elmedin Šugo izvrši prevaru svoga poslodavca, ja i ostala publika i bilo ko na ovom svijetu, kada to pogleda Fatima Genijalko, može samo zaključiti da je Elmedin prevarant. Jer je šta? Izvršio prevaru. Te dvije riječi su slične. Prevara, prevarant. Kao da idu jedna uz drugu. Lažov, istina. Malo ne mogu da se spoju, ali lažov, laž. Jao, simbioza, Fatima, nećeš vjerovati. Lažov i laž, spoje se, Fatima, nećeš vjerovati. Manipulacija i manipulator, spoje se, jebote. Zamisli čuda, Fatima, pokušaš zmanipulisat i budeš manipulator. Ne možeš pokušati izmanipulisati i biti dobar čovjek. To tako ne ide, nikad nije išlo i neće nikad. A to je najjednostavniji level logike, draga moja Fato, genijalko. Dobro. Još jedan primjer, na primjer, ne okupaš se, lojav se. To dvoje ide zajedno. Okupaš se, čist si mirišeš, to dvoje isto može zajedno. A lojav si, a čist si. Jednostavno ne ide. Nema smisla da bi išlo to dvoje zajedno. To je tako jednostavno i glupo objašnjati, ali Fatimi, aman treba. Dobro. Ništa, ljudi, to je bilo to. Toliko je Ela glupa. Toliko je bukvalno glupa. Definitivno. Jednostavno, ono što ste tražili, ove dvije ljepotice su rekle. Sad vidimo se u nastavku u mom sljedećem videu, gdje će sigurno biti više i više informacija. Ja iskreno i od srca želim ljepšem polu sutra, sretan 8. mart, da se sve provedu u najboljem mogućem tom nekom humoru, hajmo reći, da im se sve želje ostvari i da budu volje. Evo, da ne bude samo da na Elmedinu pravim primjere. Evo već sad ovo, Fatima, na sebi ću primjer. Psuje ljudima mater. Spominje polne organe, suje hranu, objekte, su, znači, psuje, jednako je šta? Neodgojen. E, to sam ja. Znači, kad neko psuje, nekulturan, neodgojen, to sam ja. Ne mogu ja psovat i bit kulturan, Fatima. Nema smisla, čero. Znači, ja kad psujem, mogu biti samo nekulturan i neodgojen. E, tako isto je Elmedin kad je prevarant i kad izvršava prevare, on samo može biti prevarant. Kad krade, može biti samo lopov. Kad laže, može biti samo lažov. Kad manipuliše, može biti samo manipulator. Kad psuje, može biti samo neodgojen i nekultura. Draga Fato, jednostavne stvari. Ne čitav život, ne samo jedan dan ili jedan mjesec, nego cijeli svoj život. Pozdrav veliki od nas sviju. Dobro.